Dobro, gospodje, evo to je. To smo sad mogli zahvaljujući Marmilu, pa ćemo da vidimo dalje. Hvala njim. Dečija nedelja, neka i oni osete malo radost. Da. Milane, borimo se, tražimo kuću, ja se nadam da ćemo da nađemo. Ćao! Ćao, dečice! Ćao, male mili! Ćao, poljubac! Ali poljubac? Poljubac! Ajde! Ajde! Tako. Ajde! Mako, ćao, mako! Ćao! Vidimo se! Evo to pa nas pravite, vidjet ću da nađemo i neke ormariće. Te ćete ostavljati. Ajde. Vodi ih da ih kupiš. Ćao! Ćao, ćao, ćao. Došla? Me da vodu ćan ide. A i dalje? Došla meda? Došla meda vodu ćan. Dalje? Nije reku. Dobar dan, dobar dan. Već je neko, veli, veli, već. Čujemo se ovih dana, pa ćemo da se vidimo. Uvađi. Ćao, dečice. Ćao. Ćao. Gospodje. E, prosipa. Polako, polako, skupi. Ajde. Ćao, vidimo se.